Zdravo svima, zdravo, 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 zdravo. It is me, Tingle T, and get ready to tingle to the T, to tingle to the T, to tingle to the T. Ćao ljudi, ćao, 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 ćao. Danas ću da pričam, da šapućem na srpskom i malo da se igram sa kosom. Ovo je request jedan od jednog mog subscribera i razmišljam već dugo da radim neki video na srpskom, pošto mnogi vas me pitaju da snimam na srpskom. Morat ćete da izvinete ovaj saobraćaj, pošto ja nemam kada snimam. Ja hoću da snimam sa svim noktima koji mogu, ali nemam kada snimam zbog toga što za koji dan idem na more, pa na polju je sad padala kiša, pa onda se čuju one pare i svi piče ovuda, znači ne znam, nemam pojma zašto. Pa da, pošto je moja kosa prekratka, da bi se ja igrala sa njom na kameri, stavila sam lažni rep koji imam. Ova moja prava kosa, dotle je, i onda ovo je lažni rep koji sam, znači ova stvar je pravo iz pakla došla. Ova stvar je pravo iz pakla došla, jer je ovo toliko teško znači sintetičku kosu toliko teško raščešljati, tako je, znači uvek se lepi za sve, nikada, jel vidite kako izgleda, znači nikada neće da se očešlja kako treba. Brate mili, znači ne znam stvarno šta da radim zbog ovog saobraćaja, a ne mogu da snimam nigde drugde u kući jer se svugde čuje, znači svugde se čuje, tako da ajde da probamo da raščešljamo ovo. Ne verujem da će biti ovo toliko dugi video. Jao, zakači mi se za minđušu. Jel vidite kad vam kažem da je ovo ispakla, znači ovo je znači stvarno ne preporučujem vam nikako. Ako hoćete rep koji mislite stvarno da nosite, uzmite od prave ljudske kose, znači nemojte sintetički. Ja ga ne nosim i ne treba mi, samo sam ga uzela da snimam sa njim, tako da sam uzela sintetički i eto, da kažem da sam pogodila boju nekako onako, mislim ovako kad pogledate izgleda kao da je pravi, jel da? Ono izgleda ok, nema volumen nikakav. Definitivno ono što se desi kad naručujete sa sajtova kao što je AliExpress, jedan ništa ne izgleda kao slike. Ja tražim onda neki proizvod koji ima komentare i slike ostalih kupaca koji su kupili već ovo, i onda da vidim da li to stvarno izgleda kao što je sad na slikama, i slike sa ovog su bile dobre, pa sam rekao ajde da uzmem ovaj, ili tako. Ali, znači, za razliku od onih drugih slika, moj nema volumena, znači nema volumena nikako. Uopšte baš je tanak i velcro ne radi kako se to kaže? Kako se kaže velcro na srpskom? Čičak. Na čičak je pozadi i onda treba da stavite kao kliza, znači ne može da se uhvati. Ja sam stala šnalu, znači stala sam 3 šnale pozadi da uhvatim, neće da uhvatim, neće da se uhvati za kosu, lepo izgleda ovako, ali stvarno ne vredi me ni da utišavam više, više nekako mi ako stavim sa ove strane kao da će da opadne, ne znam ja.
Znači taka sam ja baksuska, vam kažem, kad god ja hoću da snimam, ja čekam da vidim da se sve stiža, da svi odu za posla, da više nema auta i čim uključim kameru da snimam, svi piče neko jedan put, znači ne kontam šta se dešava. Da, kao što sam spomenula, idem na more, nikad pre nisam bila na moru, idem prvi put u životu, prvi put u životu idem na more, idem u Budvu, ili na Budvu, ne znam kako kaže u Budvu, mislim da je pošto mjesto, kao idem u Loznicu, idem u Budvu, je tako, idem u Budvu. Snimat ću vlog, ASMR vlog i razmišljam i dalje da li da bude na engleskom ili na srpskom, ne znam. Pošto mi ovako vlogovi ne dobijaju toliko mnogo pregleda, mislim da ću da ga snimam na engleskom, da mi je to najbolje. Ne znam da li ste čuli za taj zvuk koji je došao ili odavde ili iz grla, ne znam odakle mi je došao taj zvuk. Zato sam sad ofarbala sam nokte u dve različite boje, pošto imam roze ljubčasti i bikini. Ne bikini, kupaći kosim, kak je crni bikini. Ju. Ne znam šta ću s ovom stolicom. Znači samo odjedan put je počela da škripi. A ne može se podmaže stolica jer je od plastike, je bukvalno. Nemam šta da podmažem. Metal se podmazuje, ne plastika. Morat ću da uzem običnu stolicu da snimam na njoj. Pošto mi ova samo škripi ko da sam teška 500 kila. Pauziram video. Ja ne mogu da vam opišem koliko dugo sam sad bila pauzirana i koliko sam čekala da ovaj ovdje idiot sa kamionom pokušava da ga parkira. Kako voziš prokleti kamion, a ne umeš da ga parkiraš, znači dva put je se zaustavljao ili nešto puklo, znači ne znam šta mu je puklo na kamionu. Ne bi me čudlo da su mu obe gume pukle koliko je dugo pokušavao da se parkira. Strašno. Dakle, ja idem na more, nikad pre nisam bila, ja ne volim vrućinu, tako da, ali moja mama jako hoće da ide, tako da sam uzdržati ja da idem sa njom. Brat ne ide, on ne voli da putuje, ne voli ništa, ne voli more, ne voli ništa od toga. Ja sam uzbuđena, onako uzela sam lep šešir iz Sinseja. Htjela sam da uzem šešir i nisam mogla niti da nađem šešir da nije bio slameni i da nije bio ružan, znači ko onaj pčelarski šešir, znači bukvalno nikakav, ili onaj za pecanje, znate, pagerat. Ja to ne volim. I ja lepo, ajde samo još jednu šansu da dam, uđem uz zadnja radnja, da kažem, koja mi je bila na spisku, je Sinsei. Imamo dva Sinseja tamo, ja sam ušla i nisam našla ništa i onda kad sam ušla u drugi Sinsei i vidjela taj šešir i odmah rekao da ga uzimam, znači predivan je, ovakve boje, roze je, izlaže mi se uz kupaći, pošto meni je sve roze i obojila sam i nokte na nogama, jedno ovako, drugo ovako. Baš sam uzbuđena onako. Samo imamo tih briga, znači nema roaminga, sve je skupo.
I znam, stvarno me nervira i stvarno mi je takav petak da saobraćaj uništava ove videe. Nije mi se još neko žalio da mu smeta, ali znam da vam smeta, znam sigurno da nekom gleda ovaj video kao ja, ženo što ne iskučiš, što ne počneš da snimaš iz početka, ali bukvalno ne mogu. Znači, ovako je ceo dan. Ceo dan je ovako. Da počnem, da isključim i da počnem ponovo da snimam. Na primjer, da sam isključila malo pre i da sam počela opet da snimam. Opet mi morala da isključim i opet da počnem da snimam zbog ovog što nije umeo da se parkira. I sad, posle će sigurno biti nekak sranja, znači ne znam stvarno. Stvarno ne znam. Stvarno. Što se tiče moje kose, ako neko ili ona devojka, mislim da je devojka, što je tražila ovaj video da ja češljam kosu, ako me pita kao zašto nisi svoju pravu kosu, nije bitno što je kratka, moja kosa se ne čuje, znači morala bi ovako da dođem do mikrofona. I znači moja kosa se ne čuje jer je mekana, lepa, glatka i ne čuje se bukvalno ništa, ali ova koja treba da se raščešlja, sintetička, ona se čuje, ona ima nekakav zvuk da napravi, ali moja nema. A također ako mislite da moji nokti prave nekakav zvuk, ne baš. Znači moram baš da ih trljam uz kosu da pravi nekakav zvuk. Juče je bila takva vrućina i prekuče i onda sinoć sam uzela da zalijim cvijeće, a to što nije bilo vrućina ceo dan, nije padala kiša, tako. I znala sam odmah sam znala čim sam uzela da zalijem cvijeće da će kiša da padne. Da će kiša da padne jer znam da nisam zalila cvijeće, kiša ne pala. Ja sam takav baksuz. I onda sam lepo ja zalila cvijeće i posle jedno pola sata počela kiša da pada. U stvari nije bilo ni pola sata, bilo manje od pola sata. Kiša je počela da pada i kiša je padala. I mislim da je padala, ne znam da je padala cijelu noć, ali je padala malo pre i sve je mokro i sad je hladno. Znači hladno je napad, juče je bila takva sparina, takva vrućina. I danas je, eto, danas je hladno. Ok, ajde da probamo da ispletemo. Dobro, sad moram da razdvojim ovo u 3 dela. U 3 jednaka dela. Sad ćemo da vidimo. Stvarno, čovječe. Znači, stvarno ne znam gde idu svi ovi. Znači, stvarno ne znam šta se dešava. Evo već. Ovo već ne valja. Dakle, ovaj deo je mali. Sad ćemo ovaj deo samo. Također, dakle, sintetička kosa je klizava. I ovo sad se ova da spojiše. I ovo kukulele. I vidite sad ovo. I sad je sve opet. Znači, opet moram da češljam. Sintetička kosa je klizava, tako hoćete bukvalno da ispletete ovo, neće biti lepa petenca, to vam mogu odmah reći. I već je opet postalo i vidite, znači taman sam češljala sam 10 minuta i opet ništa. Opet je, znači ne mogu da provučem nokte kroz kosu sad.
loša pletenica uopšte. Nije loša pletenica uopšte. Nadam se da ste makar malo uživali u ovom videu. Makar malo. Ja volim ovakve videe da slušam kad radim nešto u pozadini onako i hoću samo da slušam neko kako priča. Onda ja samo nađem neki onako random ASMR video i gledam ga ovako. Ovdje je friz, znači takav friz. Ajmo ovdje. Pa eto moje pletenice. Pa nadam se sviđa ovaj video i nadam se da se ovaj video sviđa onoj osobi koja ga je naručila, da kažem tako. Ako imate neke sugestije za budući video, slobodno mi recite. Imam već u planu dosta videa. Imam različitih ideja. Nadam se da vam se svidjelo, da ste uživali i lajkujte ako jeste, zapratite me kanal ili ako znate nekog ko voli ASMR, preporučite me. Probala sam da namignem, ali ispalo je baš čudno. Ok, pa nadam se da ste uživali i nadam se da se vidimo i